Sveštenstvo, predsedniče opštine Bogatić, uvaženi gosti, dame i gospodo Mačvanska, draga braći i sestre, pesma i igra su najekspresivniji izrazi ljudskog tela, najelegantniji način kojim duša govori šta je milo i kako diše. Igra je proslava i praznik kretanja kao jednog od najčudesnijih darova koje je Bog dao čoveku i svetu. Kako je lepo tek kad čovek ne igra sam, nego kad ima druga. Tako i nastaje igra, kao neverbalna, tako bliska saradnja jednog ljudskog bića sa drugim. Zato smo tako i počastvovani što vas možemo ugostiti u ovom jedinstvenom prazniku igara, u našoj ruži plesnih vetrova koji su iz čitavog sveta duvajući preko okeana, planinskih masiva, dolinama reke Evrope, ispleli svoju zajedničku pletenicu tradicionalnih igara, poput onih koje najlepše stoje na glavama mačvanskih devojaka. Zato vas pozivamo da uživate u drugoj večeri Međunarodnog festivala folklora Bogatfest 2024. Organizatori festivala, Kulturno-obrazovni centar Bogatić i folklorni ansambl Džido potrudili su se da i ove godine obezbede dobre i kvalitetne grupe iz celog sveta.
Pa su nam tako ovogodišnji gosti iz Češke, Gruzije, Bolivije, Perua, Bosne I Hercegovine, a sutra će nam se priključiti I ansambal iz Rusije. Na samom početku pogledajmo nastup naših gostiju iz Vionice, Bosna I Hercegovina. Uživajte! Thank you.
koji će izvesti srpske igre iz Trnovrečja.
Yeah, you must go skype.
Costumbres de mi tierra.
Para mi bandeñita, se va la primera. La nobleza de esta tierra generosa, rebosante de belleza.
su pinta nuevo bien, de la escarcha del invierno, de la llama veraniega. Pero siento por momentos un enorme calofrío cuando me diga la muerte, este sombrerito es mío. Jesteś kupiowu, aż na graj, te się nie muzyka.
mama, koja išla se buranja, vole naša pa i mama. Ona njebenice zdravuje, divjačka bez lečka zdravuje. Ona njebenice zdravuje. Thank you.
allá nadó, voy no puedo. Como ya sabo ya lo yo, río y chove se mi su, habrá ya sa sabacho. Poštovani posetioci, ovim smo završili mini nastup naših gostiju iz inostranstva. A pozivamo vas da sutra dođete na veliki samostalni koncert ruskog profesionalnog ansambla Moroška iz Sankt Peterburga, koji će se održati u sali kulturno-obrazovnog centra Bogatić u 12 časova. Znači, tačno u podne. A sada vas pozivamo da pređemo do glavne scene koja je na poligonu osnovne škole, gde će biti održan veliki koncert narodne muzike u izvođenju naše Mire Aleksić i našeg grada Lackovića. Uživajte! Kako naš festival izgleda, kako smo napravili Bogatić. Hvala što ste došli. Ja sam uživao sam.